Dobro jutro, dragi gledaoci. Kako ste danas? Jeste li mi dobro? Evo ovdje, mi smo, ne prdim to, Jana zapara kofer svoj. Evo, mi smo ovdje spremni za putovanje za koje sam vam pričao. Jo, gledaj. Stavit ću vas novi frižider ipak. Evo Jana ovdje dole, ona se pakuje. Šta sam tada vam kažem? A da. Šta je ovo? Servo autofokus uključen. Treba da naručimo auto, ako uopšte ima auto da nas vozi neki. I krećemo na aerodrom, pošto putujemo. Yeah! OMG! U Pariz! Stefan, gdje putuješ u Pariz? OMG! Ja ću da prijeđem kilograma. Iiiio. Me zajebavaš? Kako glamorous. Glamorousna strana putujemo. Previše. Joj, pa prvo sam dve jake. I onda ćete da vidite nju kako fazon se slika na aerodrom, ono kao pored kofera, a pre toga zatvarala ga pola sata i napunila ga sa 300 džava do tebe. Evo mene ovdje, snimam sa novom vlog kamerom, kao što možete da vidite. Ovo ima objektiv i sve, baš je dobro. Može se zatvori, ako ja sednem na njega, ima da sprostam tu stranu u kuću sa buldozer da si prošla. Pa teško da ćeš ovako da pomogaš. Evo. Šta si mu radio? Ništa. Ne, može, moraš. Evo, ajde će. To bre, pokaži snagu, bre. Sad, po tvojoj proceni koliko ima kila? 40. Ja ću pređen 23. Da si ikada imala teži kofer? Ne. Kako si doplaćao? Ovo najteže što si imala 13, pozna. Da, ali vidiš koliko je ovo teško. Znači, ovo treba da bude pola mene. Ti si teža od ovoga dva puta, tri puta. E, pa onda, dobro. Kako se šta ti? Ništa, idem da se... Ovo snimam sve u jedan take, what the fuck? Kako se zove, idem da se spremim, da se obučem i zovemo auto i sve to. Ja sam se preznojio, tu sam obukao duks. Sad izlazimo, za 4 minuta nam stiže vozilo. Nas vozi na aerodrom, jer putujemo u France. Nuklo je tasno. Joj, brate. Ovdje sam sve u razine. Daj Bože da ne prelazi kilogram. Samo da pravim da sam ponela pasuš, jesam. Ja sam sve ponao. Ale. Kada ćeš ti ja početi snimaš vlog? Pa gleda aerodromu, šta svaki put stanu snimaš? Iš, brate mili, koji smo ova dvojka. Krećemo ka aerodromu, zato imam više subovodnje. Inače, ljudi, još uvek je noć. Kako se zove, mislim, nije noć. 3 ujutro je. Ja sam ostavio telefon u ranac. Sad smo ispred zgrade, čekamo vozača, Jana ti išla baciti džurs. Valjda je malo lepše vreme tamo, iako ne idemo toliko sad daleko. Stigli smo na aerodrom, sad izvadim kofere samo i idemo na, vidimo na koji nije, check in idemo. 15 kg joj ima. Mislila sam da ima biti. Svaka časla. Uspela si, mogla si to. A tvoj, ajdemo tvoj. Mogla si još. Da. Ja sam znala. Koliko ima moj? 12,8. A znaš zašto? Zato što ti je veći, pa je teško i tebi kofer. Nije, ovo se... Nije 12,8, ti ga potiskaš. Ja mislim da skače ovo. Ha? Aha, okej. Još nisu raskitili oni ko ja. Zašto ima veliko ljudi? Ja sam jučer raskinula. Raskitila. Evo smo u aerodromu sad. Tu ćemo da vidimo da nam je, kako se zove? Ja se kidam. Da uzmemo karte za let. I šta, zašto se kidaš? Što opet snimaš? Pa brate mili. E, vršu mi sliče. Evo mene. A još i sada započnem vlog. Jo. Sad će započnu vlog. Evo ga moj telefon. Ljudi, prošli put smo išli ovde. Sad idemo ovde dole. U 6:40. Let za Paris. Jesi spremna da? Ja sam da okačim story. Jaaa. Ko kači story sad? Ostavili smo kofere, hvala ti Bože. Si srećan da? Ja sam presrećan, sad nemam kofer. Mnogo mi si spao. Odjednom ti se spao. Južni vetar. Hashtag južni vetar. Ljudi, evo nas ovde, kako se zove. Sad sam seo. Sad će Ana da ide da uzme vodu. Sećate se, kad smo išli za Hrvatsku. Čaj, da ideš ovamo da kupi šta beše, sok. Podhitno da se skinem, pošto sam se skuo. Jednostavno, lakše mi je samo u ovome da budem, brate. Previše sam se skuo onako i
kako se zove, sad čekamo, pošto mi, ja mislim da mi možemo odmah prođemo pasošku kontrolu, ali mislim da nećemo odmah. Malo ćemo da sedimo, da popijemo piće, da se malo razbudimo. Mislim, ja nisam ni spavao, ali malo kao da se razbudimo i onda idemo na pasošku kontrolu, onda na gate i onda čekamo za jedno sat i po imamo let do Pariza. Biće jako ekstra, jedno čekam. Jo, ja sam mnogo srećna. Šta ćemo sad da radimo? Ja možda pokažeš listu, tako je lista, ona? Teško u laptopu. Koji smart, već. Ti si težak smart. Evo je. Jedna jedina. Jedna jedina lista, znači ovo je Jana pravila nedeljama, unazad. Dobro, nedelji i po dana. Tu se piše gdje ćemo da idemo. Evo, lab, šta sad, kako da vratim? Morat ćemo da idemo... Moraš da veruješ u svoje snove nekad? Verujem u svoje snove, ali ne verujem u onaj prolaz tamo. Ljudi, mi smo upravo prošli pasošku kontrolu i sad idemo kroz ove radnje. Hoću da kupim za to ono što ide oko vrata, ono za vrat. Ono što mi imamo na stolicama fazon, ali kako se zove, znate već o čemu pričam. Eto, sad tražimo da kupimo Jan i ja, pošto znam gde smo beše putovali, za Amsterdam. Meni je vrat otpao, brat. I to je bilo 2 sata, 2,5 sata, isto kao do Pariza, 2,5 sata let. Ali koliko ja vidim, Jana ide ovamo gde su sad kiši, tako da nema ništa do... Ano ga naš A1, ovaj. Pa, ko ti brani? Idemo sad na gate nam je A1. Fokus me ne prati. Ja ću snimim ovaj, pa da će jako da znam. Gate nam je A1, kako se zove. Htio sam da kupim onaj jastuk, ali nekako više mi se isplati da me boli vrat nego da dam 25 evra za jastuk, brat. Sorry. Kvarila si mi snimati. Joj. Evo nas, ljudi moji, na gejtu za Pariz. E sad, ja sam ovdje stavim moj pasoš u džep. Prošli smo security, baš ekstra. Sada je koliko sati? Baš ekstra. 5.52 za manje od sat vremena imamo let, tako da za nekih možda 30 minuta ćemo da uđemo u avion i sve to. I tako, sada ćemo ovdje da se dosađujemo. I ništa da ne radimo. Tako, Jano. Ti još kažeš da je sa mnom dosađivanje. Pa mislim, nećemo ništa posebno. Ne, dobro si rekao. Ne znam. Spremni smo za ukrcavanje, ali ništa se ne dešava, tako da smo... Ulazimo polako, brate. Čeka nas 3 sata, 2,5 do 3 sata leta. Evo nas, ljudi, u avionu. Tako se zove, krećemo za nekih... Čekaj, nikoliko sati. Za 20 minuta. Mali dimenđer sve. Polećemo, ljudi. My colleagues, thanks for flying with Air Serbia, and we're looking forward to welcoming you again. Slide Terismo. For your next flight, please visit elsevier.com and feel free to follow us on social media. Thank you and goodbye. Stigli smo, ljudi, u France. Joj, brate, ukažu da uđemo u nešto malo hladnije od ovog aviona, pošto sam se skuo. Ja sam se smrzala. Ja sam se skuo, note. I kako sam za... Evo sad prazimo kroz sve. Evo sad čekamo baggage claim, da uzmemo. Izgleda kao da sam došao negde tropsko, zato što imam ovu palmu ovdje preko sebe, ali nije baš hladno. Fazon 3 stepene napolje. Evo, Jana stiže, nije našla WC. Ne, nažalost. Za moga kažem palmu. Šta ti kažem? Sad čekamo ovdje naše kofere i to, i onda idemo dalje. Ja ću se drinku piti. Kartice, drinke.
Opremili smo telefone sa francuskim karticama. I imamo oboje po 10 GB, što je stvarno ekstra. Sad možemo, kako se zove, ono, da budemo na netu i to. Mislim, nije kao da žalimo. Da li izvinim, da? Nije kao da žalimo, budemo na stopni internet i da ne živamo u Francuskoj. Ali da imamo za mape, za Uber, za... Da imamo za Uber najviše i za mape i za sve ostalo. Tako da, sada ćemo da izađemo napolje. Naručili smo Uber, imamo 10 GB interneta, sve radi perfektno. Sad čekamo da on stigne. I kada on stigne, idemo u hotel. I ako nas primi u hotel, bit će super, ako ne, onda ćemo se šetati. Na ulici. Idemo, stani! U Eiffelovu kulu za 3 sata. Yeah! Stigli smo uve. Sad putujemo ka hotelu. Ovako nikad više u životu nećemo da vidimo ovog lika. Da. Opravo smo proveli tipa 40 minuta s njim. Pijet ćem, da? Da, evo ti skuza ovo desno. Ne možda neđe broj pijet. E me zabao što ništa od ovoga nisam snimio kako smo ušli. Smogao sam se. Ljudi, stigli smo u sobu. Evo nas ovde, konačno da skinem u mutu. Brate, posle 2 sata leta i 45 minuta vožnje Uberom do ovde, završili smo sve. Znači, ja mi je lakše let nego Uber, apsolutno. Iskreno ne, Uber mi je bio lakše let. Ne, meni let... Nekako let mi je bio, da li ću da zaspim, da li neću, što nisam potrošio 35 evra na ono da mogu vrat da stavim kako treba, a ne krivim se tam ko neki degeneri. Ispituješ sve svoje životne odluke. Da, pitam se da li sam zaslužio sve to. Sada ćemo malo da odmorimo. Ja ću da legnem. O, kako mi se spava! U dva idemo na aerodrom, pazi me. U dva idemo na Eiffelov tore. Tako da, bit će jako zanimljivo. Ljudi, kao što možete da vidite, ja ću sada da legnem. Već sam legao. Sada ćemo malo da odspavamo. Imamo tačno 2 sata da spavamo. Poslije idemo da vidimo Eiffelov toranj. Jedno čekam da vidim tu gmazinu. Gmazinu? Ja čekam da vidim tu... plastika bagete! Realno, šta prvo da radiš u Parizu i vidiš da vidiš Eiffelov kulu? Pa normalno. Lav, kako ćemo sada spavamo? Joj, mnogo lepo, nego me brine jedna stvar. Kosa da ti sam izjavio? Ja dve stvari imam da brinu. Kosa i to što nemamo internet. Što nemaš internet? Pa imam na kartici ili nemam Wi-Fi. Evo nas ljudi. O, da. Spavao sam sad vremena. Yeah! Sad sam budan. Ha? Idemo sad napalje da se prošetamo. Ćeš da ja naručim Uber da... Mislim, ne sad, ali da nas... da idemo do Eiffelovog tornja odmah. Mislim, mi se ovdje. Sve strane sad, levo, desno. Levo, desno. Možeš ući? Ne možeš. Sve ti izuče. Neki hoteli treba da staviš karticu da bi se zaključala vrata. Idemo sad napolje, pa ćemo da naručimo i Uber i idemo na Eiffelov toranj. Priput da vidim. Evo nas ovde ispred hotela. Jana se smrzla. Ne, nisam se smrzla, ali moram da uočim jako. Pozimat je, realno. Čekamo sad Uber da nam stigne i idemo, kako se zove, na Eiffelov toranj. Kako se kula obuka? Obukla, ne znam da li muško ili žensko. Ne znam. Fashion! Hello! Sjako ti idemo? Hello! Ja bih zovem moje... Ljudi, evo nas. Izašli smo sad iz Ubera. I sad idemo da nađemo Eiffelovu kulu. Oh my god, evo je! Da, slatka si baš. Zato što si onako... Mnogo sam uzbuđena. Uzbuđena, da. Mnogo se sad. Ljudi, evo je. Eiffelova kula, vrati. Kako je prelepo. Znači, uživo je toliko ogromno, ovo nije normalno. Vrati, ljudi, vi niste svjesni koliko ovo ogromno, vrati, uživo. Ovo je preveliko. Znači, vrati šta je? Ovo je preveliko. Sad idemo okolo. Ne znam sad tačno da je vrat, ja sam se oduševio. Ja isto, boj me vrat koliko gledam gore. Sad idemo ovde okolo, da malo razgledamo, da vidimo šta ima i sve. I onda ćemo da vidimo šta ćemo dalje.
da ćemo da imamo da možemo da uđemo i da se šetamo tamo ispod nje i sve to i onda da se popnemo. Imamo karte za ovaj sprat ovde, pošto imali bi karte za ovaj najveći, ali je zatvoren, nešto rade gore i ne može još da se ide gore na treći sprat, a fazon otvaraju ga na dan kada se mi vraćamo za Srbiju. Tell me something about Baksuz, bet? Tako da idemo na drugi, koji je isto jako visok, ali nije kao treći, ali opet lepo je baš. Ja čekam da vidim kako je. Tačno smo sada ispod. Pa da, znaš da možeš besplatno na ovo ovdje, ali ne smiješ da koristiš lift, nego besplatno moraš cepenicama na ovaj prvi. Da. Na drugi ti trebaju karti ideš liftom i na treći ti trebaju karti ideš liftom, a ovdje ono, možeš da odješ isto, ali liftom ako platiš za drugi, treći, a ako ne platiš onda peške. Okej. Okay. Razumljanje. Da prođemo pre vremena, još 15 minuta bi fazno trebali da čekamo. Ali smo spustili da idemo pre, baš mi je drago. Sad idemo ovde, idemo gore, jel da čekam. Ovako to izgleda. Mislim da tu gušteri ćemo, stojimo ovako. Okej, prošli smo sad ovde ovaj security. I sad idemo u... Unutra. Baš unutra. Tako da. Baš mi je onako da snimam behind the scenes, zato što vjerojatno dosta ljudi ne zna kako izgleda ovo, pa onda kao da vide kako je. Zapravo nisam ni ja znala. Ljudi, evo smo u liftu, zašto Šapuće? Bukvalno smo kao sredine, zato snimam ovako, ne mogu da dignem kameru. Ovo je najviše što mogu. Da, ima mnogo ljudi. Mnogo je čudno i sad polazimo, evo, snimit ću vam. Sada vaša Ana ne može da me zastavi se snima iz mene. Baš se lepo. Kako vam kada? Wow. Oko ovo jak. Sad vidite mene. Ćao. Ovdje imaš radnje, vidite kako je sređeno. Tu ćemo mi da čekamo pa. Vidi ovo. Da. A ovdje kupiš suvenir. Da, ako znam to neka. Imate ovdje suvenire kada izađete iz lifta. Kako dugo mjesto. Ja sam da ono su telefon, ali stavit ću subtitle. Da imaš ovo. I da bi drugačije. Kako je lijepo. Ovo je prelepo. Gledajte ovo ljudi. Ovo je nemoguće. Ovo je tako prelepo, brate. Mi sad idemo ovdje okolo. Ja kvarim vlog. Ovako da hodne na drugom spratu, kako li je tako? Kako li je na trećem i kako vetar duva na trećem? Brat. Evo nas ovdje. Gledajte ovo, ljudi. Ljudi, gledajte ovo, brat. Ovdje će moj vlog na riplak. Riplak! Nemo tvoj vlog. Ništa, da. Gledajte ovo. Lepo. Ovo je nemoguće lepo. Pa mislim, jednog lika Eiffela što je imao gore stan i blejo. Da. Sad se ovdje šetamo na drugom spratu. Ovo je pogled. Eiffel auditorium. Sad se šetamo ovdje. Vidje ovu stranu. Sad je ovdje i sunce. Znate kako je dobro. Vidite ovo. Brate. Ovo su svi ljudi. Ja bih ovdje mogla da ostavim za uvek, iskreno. Ne ono siđu više nikad. Prelepo mi je. Brate, ovo je nemoguće. Malo pre smo se šetali ovdje. Malo prije smo bukvalno ovdje došli, bukvalno ovdje. Vidi sad ovo. Kažem da sam pipnula. Da. A je to otvori. Pipnula je ona tebe. Evo sad ovo. Nešto vidi se slikamo. Aha. Vidi ovo, brate. Vidi oblake. Ajde. Ovo je taj pogled. Evo. Evo i mene sa tim pogledom. Baš ekstra.
Baš je ekstra. I ne znam, ja bih ostala ovdje zauvek, ali prsti su mi... Ja ne osjećam prsti. Ne osjećam ih, znači. Meni nokti počeli da se lome. I meni, zašto ovdje tako jako? Ljudi, vi niste svesni koliko je ovdje hladno, brate. Znači, držat ću. A mi smo se upravo vratili unutra. Nemate pojma koliko je hladno napolje, brate. Pogotovo ovdje gore na spratu. I sve. Sada čekamo da dođe lift, idemo dole, idemo do Starbucksa, popijemo nešto, da se ugrajemo. Ode glas. Ode glas, brat. Popijemo nešto, da se ugrajemo, onda ćemo da se slikamo ovdje i... To jest, možemo sada slikam pa idemo do Starbucksa, kako hoćeš. To je to? I zašli smo. Malo pre smo bili skroz gore, mislim ne skroz. Nismo bili baš skroz gore, ali smo bili baš visoko gore. Sada smo izašli. Evo je Ana ovdje. Ja sam presrećan. I ja isto. Mnogo je lepo. I ja čekam da dođem ponovo, ali na treći sprat. Znate kako je čudno kada izađete. Sišli smo. To jest kada siđete sa Eiffelove. Nekako malo pre smo bili ovdje. I sada smo ovdje dole. Šoku sam, ali kad pošli nekako je mnogo čudno. Mnogo je manje, nemam pojma. Jako je čudno. Da. Ovaj, to je how many? Two and ten piece. Oh! How many? It's 1 euro. It's what? 1 euro. This is 1 euro. How much? Yeah, five this 5 euro. Oh, 5 pieces. Yes. Oh, okay. Then okay. We will have only two. Only yeah. This and okay. Difference? Ljudi, znači evo mi smo sad u ovoj ulici gdje Jana kaže da se svi slikaju. Jana je sačuvala jednu sliku. Sad je to neka youtuberka ili obično neko? Ne znam koja, čak nije. Jana je sačuvala jednu sliku i... To je ta ulica, da? Nije, to je ulica pored, ali dobro na veze. Ali mislim da je ovo lepše se vidi. Ma ko da je bitno, da sam je našla. Ali to je to. U Starbucksu sad ćemo da uzmemo hranu. To je zbre, jel, ovaj broj piće i idemo negdje poslije, nemam pojma da je. Kukla mi je baterija na ovom. Da, nisam moram snimam telefonom. Evo nas u Starbucksu i sad uzimamo kako se zove kapućino i idemo poslije u pizza. Ljudi, upravo izašli iz Starbucksa. Ova kamera mi je previše čudna, ali ispraznila mi se ona. Ipak sam trebao još jednu rezervnu bateriju da kupim. Smogao sam se. Uzeli smo kafe i sad se šetamo. Bukvalno smo sad stigli do Pizza Hata i oni ne rade. I bukvalno ja mislim da ni jedan restoran ne radi u toku dana, svi rade ono popodne. Imamo giros ovdje. Ja, ovdje ćemo uzmemo giros. A ja kažem imamo giros ovdje, ovdje ćemo uzmemo giros, nije rekao. Sad smo bili ovdje, kupili smo giros. Kupili smo dva girosa. I ja isto, znaš kako sam gladan. Idemo sad kako se zove... Sedne. Da ćemo, da sadnemo negdje. A nema da se sedne, bukvalno. Sjeli smo na kako se zove ono kad je prometna ulica, najprometitniju. prometitniju. ulicu ikada i tu ćemo da jedemo. I bukvalno svi će da nas gadi, baš nas briga. Ljudi, mi sad nastavljamo da se šetamo i sad ćemo da idemo bukvalno pravo, sve dok se ne smorimo i ne pozovemo Uber. Jana jede. Ja sam to sad jeo i bukvalno ovaj giros je tako dobar, Bože. Mnogo dobar giros. I to je to. Šetamo se malo, pa ćemo da vidimo šta ćemo, gdje ćemo i tako te stvari. Evo nas u Uberu. Vraćamo se sad nazad u hotel. What the fuck? Vraćamo se sad u hotel. Evo ja ono ovdje ono jedo čeka da edite slike. Ja da prebacim slike i da punim, kako se zove, telefon, ne, kameru. Stigli smo u hotel, idemo unutra, ostavimo stvari. Ja da čekam da se ugrejamo ko ljudi, brat. Evo smo u hotelu. Stigli smo pre možda sat i po, sat vremena. Kako se zove, baterija mi se ispraznila, vidjeli ste, snimao sam telefonom, sad sam je napunio i zajedili smo nekoliko slike, izbacili smo ih na Instagramu. I sad ja da ću ići na Instagramu, svi follow. Da kopiram tebe, Rubeka. Sada gledamo The Haunting of Hill House. Jedna način serija, preporučujemo svima. Horror vole, serija. Horror, da gledaju. Ovo je bukvalno kao da gledate 10 dobrih horror filmova, pošto ima 10 epizoda u jednoj sezoni. Jedna epizoda sad vremena. Jedna epizoda sad vremena, bukvalno je predobro. Tako da mi to sada gledamo, Jana jede. I poslije idemo na večeru, si Ubisoft. I tako, čao.
I see you later. Ljudi, mi gledamo upravo seriju i primijetio sam da postoje ovo Janina noga. Kad udarite Janinu nogu, stopira se serija. Hajde sad, da ako ću da pokreneš? Na ko ću, pokrenem, samo udarim ponovno. Ljudi moji, mi smo završili seriju. Za 15 minuta se nalazimo dole sa Ubisoftom, idemo na večeru. A ja ću da vas ostavim ovde. Neću nosim kameru sa sobom i sve to, idemo ono opušteno. I posle se vraćam za vas, uzimam kameru i idemo na Triumfalnu kapiju. Tako da, bit će jako zanimljivo. I tako te stvari. Tako stavit ću vas ja ovde, pa se vidimo posle. Pustit ću vas ovde, ispod jastuka. Tako, vidimo se posle. Ljudi, vi ste bili ovde jedno 3 sata, zato što je trenutno 11. I kako se zove, nismo očekivali da će ovoliko dugo da budemo tamo. Uglavnom, nećemo sad idemo na Arc de Triomphe. Ići ćemo sutra, sad ćemo da gledamo seriju i da izedite, ja ću da izedite vlog, Ana će sutra vratno da edite vlog, tako ja? Da, ja ću sutra kad budemo bili na onom festivalu. Kako si neonska? Uglavnom, ovo je bio prvi dan u Parizu. E, sutra su baš velike obaveze, tako da vidjet ću koliko ću moći da snimam, pošto idemo tamo ono sa Ubisoftom, znate li sve, kako se zove, tako da ne znam koliko ću moći da snimam, uglavnom, potrudit ću se ono što više. Sutra imam te obaveze, tako da ako sutrašnji vlog bude malo smor, ja se izvinjavam, ja bi ga, zbog toga sam uopšte došao u Pariz, tako da moram to da obavim. Ali prek sutra bit će jako ekstra i onaj tamo dan će bude jako ekstra i onaj tamo dan će bude jako ekstra. Što je super, tako da ja se nadam da ste vi uživali u ovom prvom vlogu. Mi sad idemo da spavamo i vidimo se u sljedećem. Veliki pozdrav, rapa rapa i peace!